Drvo. Ajku. Ajkula. Pokušajte da ponovite slogove. Sa. Pronađite 6 sati i 17 minuta. Svaka čast. Odlično. Drvene bojice. Idemo dalje. U ruci je brijač. Svaki dan je padala kiša. Pokušajte još jednom. Svaki dan je padala kiša. Tačan odgovor. Pekar je ispekao hljeb. Uspjeli ste. Dva, tri. Pokušajte ponovo. Bravo. Tačan odgovor. Odgovor je tačan.